30 do Pape. Ima 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Utopita offset, minuta je do starta, utopi offset, pogledaš šta je, vidi u redu, pa onda ćeš toko novi toga se krcaš iz korlača malo sa sucima, da prođe isto, a dođe po meni. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Svi ostartali su čisto, je brisalo ulivo pa su se razvukli. Ajde, dođi doli da imam vrijeme naš gate korigirat. Dođi doli. Pa ura kako srta.
3.30. Kako? 3.30. Pa ne trebaš mi na pinu, stav je pija, dođi do mene čovječe više. Rećem, ono 7 puta da dođe. Evo, malo sam se okrenija da ti je lakše prutiti.